Dobar dan, dobri ljudi, ovo je Dave the Diver. Igra u kojoj ste Dave, a u sto ste i Diver. I to je u principu sve što imam da vam kažem o ovoj igri. Hvala na pažnji, molim vas zapratite naš kanal, lajkujte ovaj video, kupite štampano izdanje Sveta kompjutera. Doviđenja, prijatno! Ne, nisam stvarno gotov. Nije neka fora, ali u mojoj glavi je bila smešna, tako da praštajte. Elem, u narednim minutima ću vam predstaviti uobičajenu rutinu našeg njurca. Igra ima priču i ima mehaniku koja se prilično grana, ali ovo je bio neki standardni dan. Namera mi je bila da ulovim tunu, koja je skupa i jako dobar izvor prihoda, ali sam se naknadno setio da je ovo kasno popodne, kada tune nisu aktivne. No, u dubini ćemo valjda naći još neki drugi koristan plen. A ovo je pojačanje za oružje. Dakle, ja sam opremljen nekim osnovnim harpunom koji ima svoj damage, koji ja mogu da buđim. Međutim, nemam ove dodatke. Recimo da ribu drma struja kad je ulovim, ili otrov, ili ja mislim da ima i vatra. Da vidimo, ima li... O, sabljarka, može sabljarka. Moram da nasciljam, opa. Ovo mi nije naivno. Ok, čini mi se da ubijam sve osim ove sabljarke. Ali dobro, imam dovoljno kiselnika, tako da... Ah, to je to, moja si. Dođi da te raščerečim. Imamo 7,5 kila. Dobro, 15, nisam loš. Ne znam za vas, meni se ova retropikselizacija generalno smučila. Ali ovo izgleda stvarno prelepo, tako da sam odlučio da developerima oprostim. Dalje. Ništa, vijamo sabljarke, možda neka i kula posle dođe. Inače, pohvalimo, dakle, konačno inkluzija na delu. Debeli čovek sa bradicom je glavni lik, to je pohvalno. I dosta je okretan za svoju građu. Op, druga sabljarka, imamo sreće. Da, dobro, ja sad se uigram, nećeš ti mene, op. Sam ja to malo sa mačem, jesam. Beži! Plivaj, debeli! Ma da, bre, gotovo. Čereči, ponovo. Imam opciju i da prizovem mali dron, to jest odmornicu, da odnese. Kako mi ne bi zauzelo mjesto u skladištu, ali to za sada neću. Ok, ovo je kiseonik. Generalno ga ima dovoljno. Ne pamtim kada sam nagrabusio zbunjeno sadko. Ovo je neka glupost, ne zanima me. Slabije od oružja koje trenutno imam. Generalno, ove sitnije ribe ćete loviti u početku. Međutim, vidjet ćete kasnije kako igra bude odmicala. Ne isplati se gubiti vreme na njih, već ova će da me žapne. Dakle, eventualno ovo u samoodbrani. Ali kao što vidite, da, ona je prilično jeftina. Jeftino, sitno, to nas ne zanima. Da. Dobro, možemo da... možemo da se rasteretimo, da nam ne zauzima mesto nešto što je beskorisno, kao što je ova sića.
kao što rekoh, priču neću da vam spojlujem, mada ono nije sad tu neki pračet pa da padnete na dupe, ali ima dosta toga da se provali. Na svašta možete da naletite. Dobro, sipa. Da li će da izbaci mastilo? Hoće, naravno. Može, ajde, škampiću da drmnem. Da, generalno sam. O, imamo testeraču. Mada ona više nije toliko opasna, ali ajde. To jest nije toliko skupa, ali dobro, nema veze. Velika je, to je bitno. Čerečimo. Da, nije strašno. Moglo je bolje, a moglo i gore. Ovo je barakuda. Aha, drm da istruju. Nisam uspio. Ali dobro. Nema ona puno health-a, tako da nemam problem. Šta imamo ovdje? Nekako mi prazničavo. Da, skupljam fosile. Ovo je drvo. Ima par ovih delova koje skupljate kako biste kasnije budžili oružje. Da im ovdje sam ovo već imam. Za sada moram priznam, ova moja tura je krajnje porazna i tanka, ali ne dajte da vas obeshrabri, verujte mi, igra je zaista vredna pažnja. Je li ovo ćor sokak? Jeste. Rezervni deo, ovo mi treba. Da nadogradim pušku. Ovo su algi me ne zanimaju. Ovdje je negdje bila jedna velika ajkula koje sada naravno nema. A nema je zato što sam odlučio da snijem ovaj video. Inače, kad sam ja igrao, sve je vrvelo od života. Evo, naravno, pazimo da nas ova riba. I da, ovdje je malo jača struja. Malo platformisanja. Ne, dobro. Šta imamo ovdje? Može, podvodni skuter. Dobre. Da, školjke su također izvor kiseonika. Kiseonik vam je ujedno i health. Dakle, kada vas ujede, kad vas žvaće neka ajkula, u stvari će vam trošiti kiseonik. Tako da, svakako, budženje rezervoara, to jest boce, treba da vam bude jedan od prioriteta. Ovo je klopa, šta imamo? Miso. Inače, ove začine sastojke, to ćete vidjeti kasnije čemu služi. Pa mislim čemu bi moglo služi. Gomilu recepata koju ćete praviti u restoranu. Da, ovo rekao bi da je ovo gubljenje vremena, to je to. Šta imamo dole? Jedno veliko ništa. Svemu to je to. Idemo mi u kapsulu za dekompresiju. Idemo na površinu. Da, sada je noć, ovdje vidimo šta smo sve ulovili. I sada možemo da oteramo sve to. Evo ga, kuvar Banjo. Možemo da oteramo sve u restoran, međutim, ja imam još malo posla ispod površine. Naime, pojedine vrste riba koje lovite aktivne su noću. Tako da samo tada možete da ih ulovite.
U ovom slučaju meni treba murina crna. Ma lepo izgleda i uveče. Prelepa igra generalno. Stvarno... Algi. Da vidimo koje pojačanje imam za oružje. Ne, to me ne zanima. Imam snajper. Malo kroz koral. Meduza, ne zanima me. Otvaraj. Dobro. Aha. O, manta! E, odlično, odlično. Inače, brojni likovi će vam davati zadatke na ove sporedne na kojima fino može da se profitira. Ovde konkretno treba da fotografišem ovu mantu koju sam ja digao ruke preko vremena, jer mi nikako nije uspelo. No, probat ću sada. Znaš što, moram prvo da se... Da, ne mogu da grunem samo, moram da se prikrade. O, boca sa kiselnikom, to je odlično. Ako priđem preblizu, pobeći će. Čekam da se pojavi ovaj signal za space. E, dobro, dobro. Sam rekao signal, nije signal. Sada. Moram da izoštrim. I ništa. Što je čovjek, nisam se ovladao. Ne. Repetitio est mater studiorum. Što bi rekli stari Latini. Ili što bi rekao naš narod. Ne fotka lep, nego uporan. Ajde bre. Jedem li ti... Čekamo drugi krug. Zoomiram. Ajde, ajde, ajde. Doći. Tako je, ajde. Dobre! Odlično, vrhunski. Bravo, Dave, svaka ti čast. Ma nego šta, bre, razbija. Idemo dalje. Kanjamo tu crnu murinu. O, bravo. Ne, samo mi treba malo vremena da se izveštim, inače... Šibam. Ajde, Murino, dobra ga. Neću s ovima se šibam. Smara me. Otvaraj. Jeftina katana. Dobro, bolje od noža. Ne, puno, ali je bolje. O, imam se ovde. I ovde imam nešto fotka. Neka čudna riba. Dobro. Sad sam... Da, naravno. Ček, lagano. Top, može. E, sad mnogo tražiš i opcioni, ne zanima me to. Nisam ja perfekcionista. Ajmo, Murino, gde si se skrila? Dobro, o, aj kula, crna lepa, dobro, moramo se šibamo, opa, beži. Dobro, izbjegavaj, Dave, izbjegavaj. Ne, stani, pusti to, fuj to. O, ali me načela, pošteno. Vidite, trenutak nepažnje i... Ali zato imamo snajper. Zato imamo snajper. Još sam ga nadogradio da šiklja vatru, tako da... Ništa, čerečimo ovo naše i idemo dalje. Prijelo bi mi malo kiseonika. A ovo je dopuna municije, može i to. Može i to. I da, evo nas, evo kiselnika. Da, možete brže plivati i da trošite kiselnik, to je sve moguće, tako da u zavisnosti od situacije i taktike koristite to. I evo je Murina, ma da bre, to ti mi treba, što ću vam?
Jel dole Ajkula? Naravno da je dole Ajkula, zašto da ne bude, pobogu. Samo ovoga što predam sprljam, dok Ajkula ne namiriše. Drndaj space, drndaj space, drndaj space. Jesi dovoljno dobro, dobro. Dobro, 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 dobro. Čibe. Sad beže. Ovo je Belore. Naravno, snajper, neću gubiti vreme. Ne, drndaj. Ejte kako to ide. Trenutak ne paži. Ali dobro. Boga mi, fino sam se nalovio Ajkula, onako nenadano. Šta, još jedna, naravno da je još jedna, pobogu, kako drugačije je. Čekaj, sad. Joj, opet me čapilo. Emo i Dave. Ronilački lebac od 7 kora. Metka, ali dovoljno da te načnem. Dokričim sa harpunom. Pošteno. Sad. A i za ovaj jedan ću da pozovem podmornicu, čisto da vidite kako to izgleda. A ovo ću da čerečim. Bela repa. Nije da mi treba kiseonik, ali što da nekad je već tu. Evo sad da vidimo. Još jedan kiseonik. Dakle, kao što vidite, ima ga poprilično. Jer ovo ćor sokak jeste. Znači, gdje imam ovdje, imam neki sastojak, neki začin. A, dobro, sirće. Dobro, to je fair. Sad, kad bi ja mogao... Čekaj, je li mogu ovdje gore? Mogu, odlično, odlično. Pa, u principu, ulovili smo sve što smo imali. Pa možemo na površinu. Da. Evo ti Udo. Eto, za fotografiju sam dobio 1000 zlatnika. Dobro, predajem ulov. Koji je boda mi dobro. Šta ti sedeć? Da, jesam. Fotko sam i ovo što ne znam šta. I sad me kritikuje što nisam Nisam ufotkao kako treba. Dobro, možemo. Što se mene tiče, ovdje igra zalazi u horor. Zašto? Zato što Dave ima dva posla. To je taj prokleti kapitalizam. Dakle, preko dana bega od Ajkula, a kad padne noć, konobariše. Pakao. Okej, ovo je naš restoran. Ovo je moje osoblje. Imam dvoje koje kuvaju i još dvoje koje služe. Sada ćete vidjeti, to je onako prilično frenetična atmosfera. Prvo što treba da uradim je da zadajem meni. Pošto služite isključivo svežu ribu, on će zavisiti, jelovnik će zavisiti od toga šta ste tog dana ulovili. Okej, sigurno moram da stavim kari od murine, jer dolazi jedan gost koji mi je dao taj zadatak, taj quest. Okej, svakako ćemo Ajkulu. Kad sam već onoliko grizlo, je red da to naplatim. Da, imam i opciju pojačavanja, dakle levelovanja same hrane. Poješće vam određenu količinu, međutim, da, ovo je dobro. Svaku, ne baš svaku, ali
većina ovih pojačaja prate ove urnebesne animacije. Jak anime vibe. Mr. Bancho. I da, evo, pojačali smo. Vrhunski. Dobro, sad pet, ali vidite, to je sve onako skupo što se kaže. Ja, ovo je sve džabalesko, ovo me ne zanima. Glava od Aikule. Da, ni ovo baš nije pretjerano skupo. A i nije, ne, definitivno ćemo zameniti za nešto bolje. Sabljarka. Za, kad već pomenuh quest, za narednog dana već imam festival sabljarke, pa bi morao da jedem na meniju. Međutim, ja se nadam da ćemo narednog dana uloviti dovoljno. Tako da, i stavit ću i to, što da ne. Vidimo što nam još ostalo. Ovo sam sito. Ček. Imam tunu. E, imam tunu, ostavim. E, pa dobro, onda, bit će love. Bit će love. Ove, kao što već možete da naslutite, pošto je broj stavki u meniju ograničen, isplati se da lovite veću količinu jedne ribe nego da šarate, ono, da uzimate ne zna se koliko, pa da dobijete manje porcije. Oh, tigar Aikula, naravno. Imam još dve stavke. Što da ne, ko riskira, profitira. Testerača. Ajde, pojačit ću je malo. Levelovat ću. 25 možda. I to je to. Da. To je to. Okej. Otvaramo restoran. I sada sledi trka s vremenom. Ovaj sa šeširom je ovaj koji hoće kari od Marine. Ja, a moj zadatak je uglavnom da sipam čaj ili pivo. Ranije sam nosio, na početku kada još uvijek ne možete priuštiti još osoblja, vi ste ti koji terate porcije i ostalo, međutim sad to manje više ne moram da radim jer sam zaposlio još dva. Evo idem. Ajde bre debeli, trči. Da, mušterije nemaju uopšte, Aha. Evo da. Dali smo mu njegovu omiljenu klovu. Dobro, ide sad malo žalopojka. Bitno da je misija uspela, Murina krepala. Dobro, druž, ajde. A ja sipam pivo. Nisam još pivo savladao. Ovo ide kraja. Ali dobro, evo, privodi se kraju. Privodi se kraju veče. Profitirali smo. I to je to. Odlično. Evo nam naš saldo. Dobro, i kuvar je levelovao isto. On će ovaj Artisan Flame poene da troši na levelovanje i pravljenje novih recepta. I evo nas. Novi dan je svanuo.
A ono što mogu je da vidim da li mogu da pojačam svoj arsenal. Da vidimo snajper, gde beš? Da nisam, aha. Flame snajper, da. Treba mi da naravno nema. Treba mi oni šafovi, dobro, čisto da znam ovaj šta da ganjam kad zaronim. I mogao bi još nešto da pojačam. Pa ne bi bilo loše harpun. Harpun malo zostaje. Sa 24 na 32, to je sasvim okej. Da, to je to. E sad, pošto je jutro, ne bi bilo loše da dobavim malo tune. A za to idem kod kobre. Koji izgleda kao da je iz serije Tropska vrelina. Jebote, kakva je to trešina bila. Moram opet da odlam. Ok, ajde uzimamo zamke. Zamke za tune. I to je to. Ajmo, Dave, zaranjaj. Da, inače evo ovde vidite, ovaj, svaki loading screen prikazuje vam neku zanimljivost o flori i fauni. A, novo jutro, novi dan. Ajmo da vidimo oružje neko. Harpun, naravno sa strujom, naravno sa strujom. Sad tražimo tunu. I evo je. Tunu je lako naći zato što je obavezno ovako pri površini. Međutim, bez zamke ne može se uhvati. Zato što je previše brza i previše žilava. Jednom sam probao harpunom da je ganjam ovako. Boga mi sam se namučio. I nisam uspeo. Međutim, ovo je kao što vidite sa zamkom. Zašto ja ovo radim nožem, kada mogu sa mojim pojačanim harpunom? Ajde, krepaj, vrije. Jesi ja promašio, naravno. Znači, pade mi na pamet. Kako bi bila krajiška verzija ove igre? Ono preko dana vijate volove jaganjce, ono, po nekoj bosanskoj vrleti, a uveče služite pijance, ovaj, sa pečenjem i rakijom. Ja mislim da je to bila sjajna indie igra, i ovaj, ako neki developer ovo gleda, mislim, očekujem procenat. Ajde, dođi da te utepam. I to je to, vrhunski. Odlično. 8 kila u jednoj turi, 8 u drugoj, pošteno. Da, hoću da se vratim. Da ostavim. Korektno. Biće klope banjo. I da, sad moramo na sabljarke. Inače, kad su takvi festivali, ovaj, mušterije očekuju određeni ulov, i ako to nemate, onako revoltirani odu, tako da ostajete bez profita. Dobra, znamo. Ja sam prilično naivno i glupo ovaj, spucao one dve što sam već ovaj, ulovio juče, ali ajde, valjda ćemo imati sreće. Skuter, dobro, može, podržavam. One nas ne zanimaju. Ovde. Harpun da pogodim, naravno sa strujom, kako drugačije. Može. Jeftini japanski mač. Svakako bolji od mog noža. Ajmo sada sabljarkice. No, tebe ću se sklonim. Tebe ću se klonim. Ovaj, ne bi ja se šibam ako ne moram. Baš bi samo ovaj sabljarku da ukjebam. O, evo je, odlično. Dođi.
Da li je moguće da sam promašio? Da, moguće da sam promašio. I... Dobre. Ajde. Dobre, dobre. Lagano, ali sigurno je moj. Naravno, ona nije promašila, kako je promašio ovoliko dupe, ali dobro, gotove. Dobro, koliko sam uzeo? 7,5. 7,5. Malo. Trebalo bi, poželjno je bar još dve da ulovim. Treba mi municija, istrošio sam je. Šta imamo ovde? I sve ono, dobro, može. I ovi šrafovi mi trebaju. Šrafovi mi trebaju za da pojačam onu pušku. Dobro, ajkulo, ne zanimaš me. Kaže Bob Rock u Alan Fordu, naoružajmo se i bježmo. Dobro, već imam kisonik. Sabljarka, sabljarka, gde si? Nema, ima samo ovih sipa groznih. Gore. Ajde vidimo, daj nešto dobro. Naravno, nije daš nešto dobro. Šraf, još jedan, može, ajde. Opa, može i to. Svega ima, samo sabljarke nema. Šta si uzeo? Ovo je maslinovo ulje. Dobro je, testerača, ne zanima me testerača. Ne zanima me, ne, ni oružje mi ne treba. Ni ti, barakudo, me ne zanimaš, ostavi me na miru. Iš! Beži, Dave, beži. Ajmo, sabljarko, pobogu, dođi. Oj, Neptune, podari mi bar još jednu sabljarku. Međutim, Neptun ostaje nem na moje molitve. Dobro, o, jača puca, to uvek može. Ne vidim što je ovde. Da, ovo, aha, dobro. O, ne ima opet se slika, ajde, može. Pošto sam se izveštio, sad mogu. Šta jurim? A, kornjaču jurim. Ajde, ajde, ajde. Ajde. Dobre! Ma idi bre, ej, kakav sam žak kus, to ludilo jedno je. Kornjača. Idemo, ovdje imamo klopu. Imamo gore i murinu ako nisam dovoljno pažljiv. Ali nema sabljarki. Sabljarke, braćo, sabljarke, a ne zvona i praporce. Ok, ljudi, mali fast forward, pošto nisam ulovio više ni jednu ovu sabljarku. Idemo u restoran, a ja se nadam da ću imati dovoljno. Ček, zar ovo vidi, nisam sinoć uslužio. Šta će se? Hoće da smara i da dosađuje. Nema, to vam je ugostiteljstvo. Dođe pijanac i moraš da ga slušaš. Ja to dobro znam, u par navrata sam bio takav pijanac. Ko je sad ovaj? Aha.
novi quest na pomolu. Uglavnom dođe ovako histerišu, traže neku posebnu klopu koju mi u tom trenutku ne možemo poslužimo. Robot samurai. A, zezaju Michael Bay-a, da, dobro. Sve o svemu, dođu, tako histerišu, i daju nam spisak šta treba da im spremimo, neki vremenski rok. I, tri dana, da. Važi, ajde, pali. Da, šta da sad. Dobro, imam 2 od 4 sastojka, dobro, to nije loše. No, ajde vidimo šta imamo u inventaru. Da, ja inače sve ovo mogu da prodam. Da ću vjerojatno u jednom trenutku da uradim, ne toliko što mi treba lova, nego prosto da bi napravio red. Da raščistim ovo sitno. To nije naročito profitabilno. No, za sada ne treba nam ovo. Ajmo meni da radim. To jest jelo. Svako ćemo sabljarku, samo 10 porcija. Ajde da pojačamo. To. Benchu potrazi za savršenstvo. Oštri svoj Yanagiba nož. Ne, vrhunske su im ove sekvence, definitivno. Jeee! A sad nemam više ništa, dobro, nema veze. Tuna, naravno. Tu je lova. 106, 150, dobro. Još jedan maksimalan, može. Murina nije naročito skupa. E, mada ovaj kari jest. Siće. U principu sam dosta utanjio sa sastojcima. Ja ću malo poradim na tome u narednoj rundi. Da, sve ovo siće, sve ovo... Tanko. Kako je bilo? Objektivno, koliko je sabljarka retka, treba košta $300, a ne 160. Da, ajde, ću mi ovo. Ma da, daj ovo, ajde. Ajmo otvari, dosta više. Dobro večer, izvolite. Sedi mala, šta je da popiješ? Naravno, traže sabljarke, a ja hitam... Da sipam zeleni čaj. Dobre, savršim. Dobro, doziraj. Dobro, jedna gošća već poludela. Juriš na pivo. Dobro, jedan duži, jedan kraći mlaz. Da, ok, to sam. Jedan duži, jedan kraći. Ovo nije baš dobro, ali
Ovdje lete sastojci, lete... lete porcije. Zašto se... Ovo je katastrof. Ne, ovo je savršeno. Učinilo mi se da sam katastrof. Znači, više niko ništa ne kuva. Zašto niko ništa ne kuva? Vidite, skroz desno ova strelica, nestalo nam je wasabija. A kad nestane wasabija, onda nema ni klopa. I sad gledam pun lokal vrlo besnih mušterija. Bože moj. Ah, Havaj. Bilo kako bilo, to bi bilo to od mene. Hvala vam na strpljenju. I sve najbolje. Do narednog viđenja. Pozdrav!